bravo, ustani konju da sedne, dečko. Ustani da sedne, dečko. Kako se zoveš? Nikola. Otkud ideš, Nikola, Nikola? Ne posaj, dinara, dinara, šta sam plaćen. Ljubio sam duše dođe najlepše devojke garave. Ljubio sam duše dođe najlepše devojke garave. Ti radiš s mojim Milošem? Ne. Ja živim u Denveru. Miloša sam upoznao kod Nadi kad sam igrao tamo u utakmici. Denveru? Srećaš tamo ovu moju Aleksis Kolbi, ali vidiš, a? Ko? Otkud ideš, Anice, Anice? Ide mi Ravanice, Ravanice. Prevezi me preko Druma, ne znam gde je Ruma rođena. Prevezi me preko Druma, ne znam gde je Ruma rođena. Denveru, a ne zna Aleksis Kolbi kao.